Molim te, ajme Saša, Boga. Ja sam čuo da ti je član stranke od 99. A už me Saša sekundu. Už me Saša sekundu krti se, aj. Znači, svaki dan ja pijem kavu. Slušaj, svaki dan ja pijem kavu u akademiji. Dobro. I jedno jutro ja ustao, Bog teba, u akademiju na kavu. Plakat Veselko Bebić za gradonačelnika. U akademiji, jel? Ja nemam pojma šta... Majke mi moje jagode, ja pojma nemam šta se dešava. A plakat Veselko Bebić za gradonačelnika, razumiješ? Kuži. Ali nisi ozbiljno bio shvatio. Slušajmo dalje. Ja... Brankec, aj daj na još, daj da njima dvojicu ovdje isto i nama. Biće mi velebova piva. Neće, Bog, tebi će biti velebova. Ti sam piva, tebi. Isto u suvo zid ili utaliva. Kad ste vidio da se kamen natopio. A Boga te živo, jel ovo mogu? Debola stani, i plakat veliki. Slušaj, ja upadam u akademiju, ja upadam tamo, ja hoću da ću... Šta je ovo? Šta je ovo? Kaže, neki na lipu. Koji na lipu? Nema pojma. Slušaj, najnje scene. Koji na lipi? Markotić ti pije kavu u akademiji svako jutro, razumiješ ti, taj načelnik Ljubušku. Bio, prije, ne znam sada, jeli, ali je pije prije. Ti umije konkurencija. Košta, evo. Sad ćemo ga zovem, pitat ćemo. Ma zove ga, boli me kurac, ja ti govorim kako je bilo, Boga prti. Ja ti govorim kako je bilo. Prošlo 3 dana, nestalo plakata. Ja govorim, neću, šta je Bog teba, kome smeta? Kaže, načelnik je rekao da se skinu ta plakata. Ja sutra, ja dolazim do... Nije on tada bio gradonačelnik. Slušaj ba, nije tada. Ovo kandidatura prika. Ja, Goja je dobio na reći. Slušaj. Ja dolazim sutra do gradonačelnika. Slušaj ba, Boga prcija. Jebe. Dobro, pardon. Ja dolazim do toga gradonačelnika. I? Govorim ja njemu, Bebić, nemate ja prijatelju nikakve veze s ovim. Čija je ovo fora, ja govorim, ja. Kaže, ma nemate ja pojma. On se pravi Engles. A Goja Bog teba meni govori, Goja, rekao, Goja, Bebić, ja sam morao skinuti po karti, dobio sam naredbu od HDZ-a da se to skinu. HDZ, zajebam pa.